10 i dobro što još jednu epizodu Robloxa, ja sam Luka Ful i sa nama je... Jolle! Jokan Elvis Presley, danas igramo Bubblegum Simulator, ljudi! Ima da sakupljamo žvaki i da letimo sa balonima ko oni tamo gore, ljudi. Ti da duvamo balone! Da, vidite ovog lika što ima balon i ima dva nekog prasića mala. Vidi Jokan? Uće prasiće! Evo on je otišao. Nije fair. On je otišao na neko ostrvo. Ođe čuje brate, leteo, okej, okay, ja ću joj sada sabrudeni, znaš, opa. E, kako se zove, ovo je slično kao Ice Cream Simulator gdje vi bukvalno skupljate ove žvake, samo ovdje pravimo balon i jer mi prvi put krećemo ovo, imamo 25 ovo maksimum, pa vidite kolici mali balon upređujući s onim likom koji ima onaj ogroman balon, what the fuck. E, vi prvi se boji balon, ho! Sad ti plava, sad više vredi. Plava. Sad vredi dva, to mi po dva, ha ha. Čekaj, ja ću ovo da... Kako se prodaje? Ovo ješ kod celi, to je to, samo... Aha, okej, prodalo se, nešto mi je zabalo. Nisam pokri, vidi kako pop, piše pop! Da, pop, pop, okej. Koliko treba da se upgrade... E, ti imaš pare po podu, znaš, isto. O, parice, koliko treba da se upgrade ovaj... Bubblegum? U kojem smislu koliko treba? Pa da mogu više da duvam balone. A, pa imaš ovde, brate, oko 175 da... Prvi kao je, vreće. Gdje ima 45 slotova, haha. A, 75, zlatnika, tako? Da, 175, 175. A, 175, dobro. 175! Fali mi e, malo. E, to kijem ja sad, hehe. I da, ljudi, ako ste pogledali početak klipa, značite za našeg novog sponzora gdje možete kupiti Robuxove mnogo jeftinije, pa ako hoćete, samo kliknete dole link i vidjet ćete sajt, sve vam je lagano da uzmete te Robuxove. Robuxove. To je nova valuta, Robuxove. E, da je vidio, imam trampolinu. E, je ono negdje vode ili samo... Wiiuuu! Okej, vodi negdje, idem ja! What the fuck, oblaci, ček! Wow! Jokane! Zaglavio sam se u oblak, alo! Stojim ko štap! Gde si? Na oblaku, bukvalno, pogled! Ko u oblaku? Viš kako virim! Evo si ja, opa! Zaglavio sam, ne mogu da se odglavim! Ti me koristiš ko stup, what the fuck! Opa! Evo mi je stanio te, valajte! A, ne mogu da se pomerim! A, idemo reset character! Evo ga. Mislim da za tebe nije Roblox, brate. Brate, mili. Kako sam pukao komade, ja ne mogu da verujem. Evo ga. Ej, baš loše, baš loše. E, dobro, pa mi nije restartovalo ovo. Skupio sam to. Jesu shopu kupuje sve to? E, da, da, imaš shop. Gum? Jesu to gum? Aha, evo ga, treći gum. Gum ti je, znači gum ti je da... Više mogu da ih sakupljam. Da, a... A flavor ko ukus to je da mogu da ih više ono vrede. Da, da, tipa ja sam skupljam dve po onome. Pa ti si mnogo više ispred mene, ti si igrao. Jeeee, igrao sam na čim si mi ovom teleporta, znači sam ušao. Dok sam ja namestao program za snimanje, Jokan je igrao. Da bi skupio više po eno od mene. Da sam tome radi. Ja sam pametna lik, bum! A šta je ovo dole, ovo ko visina neka, šta to znači? Verovatno koliko ima do gore. Aha, da, evo 9 metara sam gore. Jej. A čekaj, šta ove žvake nam daje da više letimo? A znaš koja je fora, mora da što je više ono veći, što je veći balon, to više može skoči. Aha, okej, još jedna zanimljiva stvar, ponovo sam se bio zaglavio. Kako? Brate, ne znam. E, šta radi ti to? Aha, pare od nagrada. Brate, kako, jesi se ti zaglavio jednom barem? Ne. Ja sam dva puta zaredom se zaglavio. Neće ti tebe kada, nije ovo za te. Nije za mene duvanje balona. Ja sam za zakupljenje sladlode, ja ne mogu ovo. Op, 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 op. Op, op. Čekaj, hoću na onaj iznad da odem. Na onaj iznad? Da, on ima neki chest tamo gore. Aj, malo, malo, malo. To, uspio sam. Dobio sam 35 coinova. Nice. Okej, ajmo gore. Vidio sam ja, hopa. Da, bukvalno sve što više imam ovoga, mnogo više skočim. Pa to je fora, to se tijek. Na svaka 10 izgleda da izgledaš, da izgleda, ne, ne, izgleda da izgleda, a ne znam šta govorim! Izgleda da izgleda, izgleda da... Ponovo sam se zaglavio, hoće me neko odglaviti! O bože. Priporučujem ti da napuniš samo i da grineš sel. Jete, to je to. Šta napunim? Pa balonče, ne, možeš da napuniš balonče do kraja i samo sel. A da, da, to se to uvijek i radim. Igrao sam ja Ice Cream pred simulator, ne moraš ti mene naučiš. Dobro, dobro. Okej, kupio sam onaj novi ukus. E, ja mogu kupim peta! Ko košta pet? 250. Ozbiljno? To je ako ima jaje. Čekaj da vidim kako je. Gdje ti pet? Ne mogu da ga stvori, sad ću ima. Evo, otvaram! Otvaram živote! Ovo ne vidiš i toga, otvaram! Si ga dobio? Dobio sam!
Mačkicu neku! Mačku! To se Kitty, sad ću da je kupim. A ovaj se zove Dogi. Evo je Kitty. AAAAAA! Znaš da ti ispala iz dupeta bukvalo! Dobre! Ne dobre! Šta ti radi s mačkama? Daj, znaš šta daje, daj mi još dva bubblegama. Zna, kad ti klikneš ona skuplja za tebe, tako? Pa da, to. A bukvalo isto ko Ice Cream Simulator, samo sakupljaš ovdje žvaku. Žvake! Žvake, da. Nije neke žvake, mislim, jakni te, one five. Ja imam orbit, uvek orbit. Fino. Opa, čekaj. Znaš koje mene dostaju orbit? Koje? One orbit, brate, sa ukusom lubenice. Lubenica! E, se sećaš njih? Sećam se, ali nisam joj toliko ja nešto sa specijalno volio. Ja sam, ono, pojedem celo pakovanje sam, ono. Ode celo pakovanje. Koliko si rekao, 250, tako? 250 je za peta. Okej, kupujem ga. Kupuje se. O, šta jaje ogromno! Dobio sam Kera. Ajde, dobio što dobro. Kera, o, jedan mačku. Čekaj, kako da preimenujem Kera? Dogi? To ne znam. Name, evo ga. Ne. Kako da ga promenim ime? Kako se promenimo? Red, level name. Mislim ne možeš... Aha, evo ga. A možeš da kliš na ime. Šta je ovo? What? Ja vidiš da ti ne da, ha. Ne da! Ha. Jokan! Jokan! Ne da mi, Kjer! Ne dajte mu! E, može Kjer! A može Kjer. Čekaj, kvip. E ga vidiš? A, gdje si, ja vidim gdje se ga, Kjer! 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 Čekaj, mora Jokan da može. Provališ ovo, Jokan. Pijem bri. Ne može, a daj, mora mi da da nazovem. Jokan... Mora da mi da da ga ne zovem. Ako ja skupim para, treba mi 1600 brati za neki... Ako, Jole? Jole full! Taj sam. Ne može! Pa ne da ti Jole, eto. Al može Kjer! A može Kjer. Ali može Kjer! To je najbitnije. Dobro, imamo Kjera koji se zove Kjer. Ooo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 o
Žuće. Idealna imena! A, uspio sam dobro. Ovdje gore nema ništa, sve su pokupili ljudi. Što? Gledaš koliki balon lik ima? Hozbin. Brate, 944. Ljudi žive u ovom balonu. Doći čokane da živimo u balonu. I ima krunice. Da! Uiu! Brate, mili. Osjećam se, vi kolici moj balon. Sad se osjećam glupo. Ne, ja ću imati, e, bukvalno sad ću imati još malo stvari, pa 100 slotova. To je 170 slotova, haha. 400 ovih košta. A ja imam 120. Možeš ti to, Luka, verujem u tebe, skupi parice. E, znaš da možeš da držiš klik, da ne moraš da klikćeš. Znam, to radim sve vreme. A dobro, nego ti kažem, ako nisi znao da ne bude... Što mi nisi rekao? Što mi nisi rekao, Rorije? Mogu sad... Ne znam, nije, što sam mogao. Mogu sam. Mogu sam brže da ih sakupljam. To. Mnogo brže. Okej. I skupio revars, brat, uvijek, da što mnogo dobro, brat, daje ti baš puno duri. Evo imam 1000, treba mi, sorry, kupit ću neke od 1200, 1300, brate, 250 slotova. U, brate, ne znam sam preko revars da samo zakupio brdo ovih. Pa to ti kaže, radi revars. Revars! Čekaj, ja za malo kupim još jedno jaje. Flavors. Flavors and rewards. Ne, čekaj, daj mi gum. Ovaj, od 400. Dobre! 100 žvaka sad možemo da sakupimo, džokane. Oooo, ja ciljam da se presala, ide ovo. Ima ovdje neki portali na koje možemo mi da idemo? Ne, ovo ti imaš checkpointa, viš ono, ima neko, viš ono ostrvo tamo letići. Koje? Skroz gore. Ko oblaka, skroz gore kad pogledaš. Ja vidim samo oblake. Iznad oblaka ima još. Ne vidim. Bukvalno igra kod ogromni kamen. Brown je. Ne vidim. Skroz gore gledaj. Ne vidim. Ovo si čar, ovo ne znam kako ti pomognem. Ne mogu da ti naučiš da gledaš boji. A daj, Burazeru, gdje je? Prate, gledaš direktno u nebo, ono, misli gledaš... Zašto ja igram s tobom, ne želiš da mi kažeš gdje je? Si konj. Ne, lik ispred mene mi pokupio vreću. Aj, kako, ne znam kako ne vidiš, ali ajde. Uiu. Al, esi ti konj? Esi ti konj. Ba, to je moj... A brate, ne! Još jedna vreća! E, dobre. Oooo. Ne, ne! Pokupio je! Tako i treba, tako.
Ne, zaglavio sam se ponovo, brate. Ja ću sad imam ti 250 pa ću... Zašto se ja zaglavim na sve živo? Nisam toliko debeo. Jer si smotan. Kad ti Đole to kaže, brate. Šta, ja sam propao kroz oblak. To e, vidiš, to si meni dešao. Samo se ja zaglavim u oblak, ja se ne propanem. E, to je to, ako i treba. Ako i treba. Čekaj, ajde naduvamo balon od 100. Ju, ovo je od 800, znaš kad skoču i ode u svemir lik. Nema ga. E, ću imati 250, zato mi da, dok mogu da skakućem. Ti možeš 250. Aha. O šta ti radiš, dečko? Igram opet ceo dan. Igram opet ceo dan. Ja, ne. E, imam više. Dobre. Znaš što je na trambolinu? Crvene. Mislim, na nekom oblaku. Na oblaku? Što ne mogu da dođem do nje. Brate, ponovo sam zaglavio u oblak, me neko zeza. Meni oblak ne da da skoču na trambolinu. Meni život, da. O evo ga. To. Pa ni fair. To. Kako ti ne da oblak da skočiš na trambolinu. Kao da je zaštićena nevidljivom barijerom kao. To čudo. Može jeste. Ne! Promaše godine. Čekaj, mora da uzmemo onaj čest, Idemo ljudi da uzmemo onaj čest. Dobar je što dobijaš puno od ovih coinova, mislim. Od svega. Od svega. Ali coinovi baš daju puno, brate. Najobičniji coin će ti dati po 3. Što je. Okej. Ne, znaš koliko mi fali. Bukvalno mi fali još malo da pokupim ovaj chest. Ali ne mogu. Nemam dovoljno, kako se zove, žvaka da letim. Nemam dovoljno žvaka? Aha. Pa skupljaj, treba ti hit 200, 300 za... A to, koliko je? 900, okej. 900. Ne znam da li da kupim još jedan, kupit ću... Da li možeš da imaš više kerova jednom? Možeš. Možeš imaš 3. Da li vredi da kupim kera još jednom? Vredi kupiti još dva. Aj, kupit ću još jedno kera. U stvari možemo dobijemo različite životinje, pa ono, isplati se. Mačka! Tore! Ker! Ou! Ti sad dobio kera? Aaaa... E pa to je ekstra. Idemo, otvorit ću još jedan. Imaćemo ja armiju životinja, ljudi. Sad imam dve mačke, jej. Okej, okay, sad imam mačku i kera. A ker samo daje pare, aha. Aha. Okay. Ker, čekaj, ker daje pare, ne daje ker pare. Da, pa ker daje pare kad skupiš coinove. Aha. Više vrede, mislim. Da, duplo više vrede sa mene. Aha, i ker možda se leveluje, pa onda kad se leveluje, onda više stvari dobijamo. Jop. Okay. Jop. Ja sam dobio tipa 6 ovih kao od ovih mačaka, zbog mačaka. Znaš koliko brzo sakupi? Dobre, ispred lika sam bukvalno pokupio ove pare. Brate, da ovdje, da ovdje ima puške, ovo bi bio najveći Hunger Games ikada. Bukvalno, ili da, ja nisam znao, ali da kada skupioš ove coinove, da? Kao tvoji petovi dobiju levele? Piše da, plus 4. Ima pets pa se leveluju. Nice, znači, ali to je jedino kad skupiš coinov izgleda. Da, e, izgleda da care duplira ovo što možeš da pokupiš u zemlji, a mačka da skuplja umjesto tebe balone. To, balončiće. Brate, znaš koliko mačka pomaže, ono, nije normalno. No, treba još petova. Ja ti imam dve mačke, haha. Imaš, koliko imaš petova, 3 ili? 3. A 3, okej. Daj da kupimo više da možemo žvaka skupljam ovdje. Samo 3 možda imaš da daš. Samo 3. Petova govorim. Pa isplati se kako god. Isplati se! Odmah ću da kupim novog peta. A ovo je veći košta, koliko? 3200, živote dragi. Šta 3200? Košta bolji pet kao. Bolji pet. Prati, zamisli kakvi su oni tek petovi jaki. Vjerojatno daje po 4-5 možda. Aha, upravo si, kad se skupljaju coinovi dobija se XP za petove. Mhm, to ti kažem. Vjerojatno su oni sa level, evo moj mačkice je level 2 sad. Moj ker je level 5, ja mislim. I šta radi mačkice? Ne, level 3 nije. Pa skuplja više. Da, kao skuplja i nevim pojem, mnogo čudno. Pa da, skuplja više. Malo je čudno izgleda, ajde. Sad ću kupim još jednog peta. A ima različite, nije samo mačka i ker, ima još nešto iz ovih običnih petova. Da, ima svašta. Ima zec i ne znam da li je ovo ko neki medved. Dobio sam zeca, koji nema facu. Ozbiljno. Ima facu, nego nisam učitao animaciju. I kako je zec, šta ima? Ne znam šta, daje duplo više ovih coinova.
Znači dva. Dva je njen početno, znači ona može mnogo više se leveluje nego Kjer. Da. Znači dobijem po 25 coinova Joka nekad iskupim. Onih malo većih, onih od 3. Da, ja dobijem se 16. Brate, naš, koliko ovo dobro. Ja sam sebi sad dobro dobrotovi flavor, tako da cepam po 10. Bole te ovo. Bole me u. 47. Bole me uši. Bole me uši. Ok, da nadavamo možvakovu. Ne full, ne mogu da vidim da idem. To. Skupi su broj rančevi, brate, to je problem. Baš su skupi. Brate, fali mi žilimetar da padnem na oblak i ne mogu da padnem na oblak. Dajte nam jedan žilimetar. Žilimetar. Ok, ajde da pokušamo još jednom da skočimo na oblak, onaj. Ja mogu do nekrije, dođem do trampoline i neće, ne da mi, ne da mi. Ja ne idem toliko visko koliko ja hoću jedan čest da sakupim što niko ne zna gdje je fazon. Aha, tako si igramo. Pa. Skoči! Đole, da si ti meni dao, ne znam, šta si na početku uzao, meni ne sjećam se. E, više sam jeskučak, uiii. A da, imao si vodstvo od mene. Pa nov. Pa nije bilo fair. A to loš, a vidi nego tamo čest. NE! Treba mi veća ova. Uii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 
si ga pokupio. Ujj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 j
80. Ui. 80 zlata. 80 zlata, njenu česta, ne, propust. E, čekaj da uzem rewardove. Reward, reward, ui. Reward. Ok, šta sad redi uzeti? Da uzmem žvaki bolje. Žvaki, žvaki. Ovo od 500, ekstra. I da im koliko mi košta sljedeći ovaj upgrade za, za 1200, okej. Okay. 1200, za žužu. Za duvanje ovih balona, ne, za žvake i ukus, kupio sam ukus. Vrate, i u ice cream simulatoru sam imao problem da kažem šta je šta. Pošto sve i, znaš ono, cornet, cone, znaš, sto stvari vidiš i onda zaboriš originalno ime. Da. Opa, ima previše imena, opa. Sto. Dobio sam 112 iz česte, znaš. 112? Da, zato što imam zeca, znaš koliko zec per AP. Tebro vidio, a kako, vidiš ti da se bije? Ne vidim. Bukvalno ništa ne vidim, samo vidim da ljudi padaju i lete ovde, bukvalno ništa ne možeš da pohvataš šta se dešava. I ljudi padaju i lete. Ne, ovaj zec je pre AP, promenio mi život zec. Okay. Ako hoćete život da vam bude promenjen, kupite zeca. Kupite zeca, dobite zeca. Imam kjera, mačku i zeca, burazir, šta ti kažem? Dve mace i kjera. Ja sam bolji, imam armiju. Bolju nego ti. Da, ja imam mačku, i ovi su mi po levelu dvojka, a ovaj kjer je, ne, a mačka je level trojka. Sad ću da ti kažem moje levele, da padneš u nesvest kad čuješ. Vip gum, šta je to, brate? Vip gum. Care level 4, Bunny level 2, Kitty level 2. Dobro, fino, fino. Šta će sada, Džokare, a? Stresi su u stolici. Ne, ću kupit bolji ranac. Šta će da kupiš? Bolji ovo, gum. Bolji gum. Aha, žvak je bolji. Da, ko što te, brat, a samo 3 se daje, a mnogo su skupe, brat. Nervira me. Pa dobro, bolje, zamisli koliko ćeš moći više da skačeš, o tome se radi. Pa 50 bi samo više ima slo to. Pa dobro, to 50 možda bude previše, previše, razumiješ? A pored toga ima od 550, a ovo je 300. A to je još duplo skuplje. To, mogu da skočim sad na onaj naš oblak gde sam skakao za čest. Koji si mi ti uzao. Uiii, okay. Evo vidio sam te kako si mi poleteo. Da, ja radim bude kung fu, čekaj da prodam ovom žvaku burazeru. Žvake. Žvake. E da, žvako, žvaka ukuse pice, to sam zaboravio da vidim. Haha! Ozbin. Da. Lol. Ajde da se popremo gore, da vidimo gore šta ima. Šta ima da se istraži gore. Šta ima skroz gore. Pa ti još ne vidiš leteće ostrovo koje je skroz gore? Leteće ostrovo? Ne. Kamen je skroz gore, znači imaš oblake i vidiš neki ogromni... Ne vidim, ne vidim. Bukvalno ne vidim. Ti gledaš gore? Gledam gore, sine, ali ne vidim ga. A šta vidiš? Vidim sunce! E, sad vidim kamen kad se popne malo vis. Aha. Eto ti, video sam kamenčina, brown boje, nije siva. Evo, to nam je checkpoint. Ti si daltonista, kako si mogao da promašiš te dve boje? Brown je. Pa rekao si sive. Rekao sam brown, sivi su... Na početku klipa si rekao sive. Nisam rekao sive! Nemoj da pusti klip unazad!
pusti klip unazad. Pustit ću klip unazad. I ako budeš bi uništen... Ako zaboravim u editu, jebi ga. Ako ne zaboravim, onda sam pobedio. Hvala si pobedio. Onda sam pobedio. Oj, oj. Mogu, ako hoću, mogu da dam 3200 za peta, ali neću. Mnogo. Brate, ali zamisli šta taj pet radi. Pa mo, treba kupi ranac bre od 550 sloto. Kakav ranac misliš vakuum? Da, a to je ranac, to se računam kao ranac, brate. Dobro, kažet ćemo ranac za to, kažet ćemo žvaku za ukuse. Pa da, neko realni. A ne mogu što ranac. U simulatoru igricu u većinu uvijek imaš ranac i nešto treba, tipa neki alat koji treba se upgradeuje, brate. I to je to. ja ću skupljati burazeru za ovaj drugi. Jaj. Okay. Za ovaj drugi, za jaj. Bum bum, koja ću rebar, brate? Ne, u stvari neću za jaje, u stvari ću skupljati za... ranac da bi mogli da se popnem gore na ono ostrovo da bi mogli da otključamo portal, pa. Pa to ti kažem da možete teleport... Znaš što ima gore? Znaš što ima gore? Šta? Ima chest. Chest? Chest koji daje mnogo zlata, ti ima 5-6 hiljada. Ozbiljno? Da. Jesi ti bio gore? Pa jesao, ali nisam gledao sam neke klipove, suštini. Ali glavna fora je što na 50 minuta se restuje chest. Tako da. Ha, evo ga crvena trambolina. E pa, ali ja neće, tebi daje, radi. Čekaj, sad ću im. Op. Čekaj. Vidiš? Blokirana me, bukvalno. Blokirana, ne da. Mrš. Mrš, da ti ga... Bukvalno kao ne, kao, ti, de, kao gdje pošao komšu. Gdje ćeš ti meni, 100% treba se platiti da igraš se trambolinom. Ili nije napravljen level. Mislim, nije lepo napravljeno. Ili mora nešto se kupi, ono. E, što ne bi me dobro čudilo. A bilo bismo morao da. E, Znaš koliko dobijam sad od jednog džaka? Koliko? 51. 51. Ja, to ti je zeka, brate, rastura zeka. E, sad ja imam konačno 550. Oooo! Koliko košta taj veći ranac? Taj je 550. 4300 ili tako nešto, 6. 4300, what the fuck? Pa skupio sam dugo! Imam 2000 trenutno. Skuplje bre ove revardzove, kaže, ja dobijem sad po... Skupe, pa aktivirao sam ih sve, ali ono... Po 240 dobijam. Pjum. Ozbiljno. To od revarda. Od revarda? Da, ovo... Dobro, ja sam pokupio par od ono 100, 150, 200. Uiii, a to je fora, to ti kažeš. Imam misiju da hačujem jedan egg. Haču, pa hačuvali smo, za nismo hačuvali. A ne, to se menja, svaki put kad uriješ neki... quest, onda se napravi novi. Kapiram! Amo živote, e uspio sam da dođem do negde. Ili da hačujem u sljedećoj epizodi na početku, ljudi, vi izaberite šta da hačujem. Životinju ili, ne znam šta. Životinju ili životinju. Ili životinju, da. Luka! A. Uspio ću! Šta da odiš na ostrovo? Da! Pa ljudi, ako želite da vidite šta je na ostrovu, ostavite jedan veliki like i komentar, napišite posjetite ostrovo i ako niste, sabujte se i vidimo se u sljedećoj epizodi, ljudi. Pozić, vozić. Ćaos!